читате? От който искате, вече записваш. Гледаш да е хубаво. Много си учи. Але, преди е така da se opet rodim, živelo bi skoro. Sprema i na sreću, a i na tugu. Ne bi promenio ništa, jer ti ne bi bila ista. A ja neću loptu, da se opet rodim, unapred mi znao. Srce druži, koga svojoj kući vodi. Ne bi promenio ništa, jer ti ne bi bila ista. Ja te tako hoću, opet da se rodim. Prvi korak svoj poklonio bi tebi. Da te nema sveta, umetao ne bi. Prve reči, prve pesme, ja bi tebi opevao. Da se opet rodim, život bi ti dao. Prvi korak svoj poklonio bi tebi. Da te nema sveta, umetao ne bi. Prve reči, prve pesme, ja bi tebi opevao. Da se opet rodim, život bi ti dao. I za 10. Zacznijcie to idealno, liczne, kategoriczno. Da se opet rodim, i jasno. Koji putem treba, srce da mi krene. Ne bi luta na svetu, radio na svoju štetu. Jer bi znao da si rođena za mene. Prvi korak svoj poklonio bi tebi. Da te nema sveta, umetao ne bi. Prve reči, prve pesme, ja bi tebi opevao.
da se opet rodi, bilo bi mi jasno, koji putem treba srce da mi krene, ne bi luda po svetu, radio na svoju štetu, jer bi znao da si rođena za mene. Prvi korak svoj poklonio bi tebi, da te nema sveta, bude kao ne bi. Prve reči, prve pesme, ja bi tebi otpevao, da se opet rodim, život bi ti dao. Prvi korak svoj poklonio bi tebi, da te nema sveta, bude kao ne bi. Prve reči, prve pesme, ja bi tebi otpevao, da se opet rodi, život bi ti dao. Da se opet rodi, život bi ti dao. Jale! Bravo, momčete. Znaš kaj poslanik kako? A?